Ja sam ubica zmaja. Ovdje smo, babune. A gde to? Pa, srednjovekovni dvorac kralja Rodgera Jollyja. Zvam jer sam mu ja najbolji vitez. Spustite kapiju. Ja sam lasica. Dobri kralju Jolly Rodgeru. Klanjam se pred vama. Zdravo še lasice. Zdravo gospodin Gorila. Ja sam kralj Jolly Rodger. Ti, moj najbolji vitez, moj najomiljeniji ikada. Moraš spasiti moje kraljestvo i moj dvorac od bezobraznog zmaja koji bljuje vatru. On terori se sve i svašta, mnogo sam uplašen. Moji svi vitezovi su kukavice i plašljivci. Ti si mi jedina nadan, gospodin Lasice. Kuc, rasponi telegram za kralja Jollyja. Ja sam kralj Jolly Rodger. Sutra ću doći znaj, pobedit će pravi zmaj, bit će da sa taj. Umirem od brige. Ne brinite kralju Jolly, zato što ću vas ja, srednjovekovna lasica, spasiti od tog zmaja koji je glup kao noć. Ali sad je dan, ne noć. Ne, mislio sam na zmaja. Ne razumem. Ja ne razumem. Čoveče. Pa, koskosti babune, treba će mi tvoja pomoć da pobedimo tog jakog zmaja. Tako da ću učiniti sve što je u mojoj moći, ove noći. Biću vitez, ubijat ću zmajeve. Okej, umjesto da počnemo sa pravim zmajem, počet ćemo sa borbom protiv vilin konjica. Ovo će biti lako, ja ću čupati grijev sa ovom vilnom konjicu. Posjeća mi se, masa na kamenje. Žao mi je, gospodine konjicu, ali mom netalentovanom pomoćniku treba pomoć. U redu, babone, juriš! Ajde ti! Nema šanse da promašiš. Promašio je. Hajde da probamo par drugih tehnika. Dobar vitez uvijek zna da koristi koplje. Znam kako da koristim koplje. Ovo je moj prijatelj Ivan. Kako ste? Pažljivo, te je medeđa pećina. No da. U redu. Nova lekcija je kako zliznuti buzdavanom. Vežbat ćemo na Đoletu. Đole, dođi! U redu, babune, zvizni Đoleta buzdavanom. Pa šta čekaš? Zvizni Đoleta! Hajde da pređemo na nešto drugo. Evo, rešio sam da te krunišem pre nego što me načisto ne osakatiš. Proglašavam te ser babunom. Tužan sam. Ne mogu da vidim. Mogu da vidim. To je čudo. Pa to je zmaj! Sad smo gotovi, ali bez obzira na sve, danas moramo da poginemo kao vitezi u bitku. Izvinite, mislim... Roar! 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 Roar, ja kažem! Roar! Roar! Roar!
O, zdravo, to sam ja, Serpensalat, noćna mora ekstraordiner, osjeti pakost mog mača i mog štita. Izvini, ali bogati, šta to radiš? Zašto nosiš tog zmaja od papira? Kog zmaja od papira? Ovaj zmaj od papira. Držam ga za prijatelja. Šta ćeš raditi s tim mačem? To. Moja guza, prestani da me bocka. I tako, sjele pančerote, zbog pretravanja da si zmaj, šaljem te na 6 mjeseci u zmajevu pećinu. Ups. Hajde, drugari, ne ostavite me ovdje. Možda budem tužan sasvim sam. Bolje se stišaj, Pancerot. Možda probudiš pravog zmaja. Pa to misliš pravog zmaja. Ja se nadam da nisi jedan onih zmajeva koji bili u vatru. Kako sam alergičan na vatru, znaš, imam osjetljivu kožu. Veoma osjetljivu kožu, senzitiv. Vruća vatra! Stani, dosijat ću se. Imaš li nešto da kažeš? Neko za mančmelov? Znate, nekad se ne isplati biti loš.